Poštovani gledalci, ljubitelji knjige, dobroveče, treći dan jubilarnog 20. salona knjige i grafike u Pirotu. Večeras dve interesantne promocije, u Hronici ćete videti i razgovore sa nekim od izdavača, sa Angelinom Petrović, koja je ovde i pisac, i izdavač, i promoter svog stvaralaštva, anketu sa mladim ljudima, drago mi je da i oni čitaju knjige, a na kraju Hronike, kao što ste navikli svake večeri, izvlačenje nagrada. Počinjemo od promocije knjige Maje Đorđević, knjiga se zove Nemoć. Maja Đorđević je naša sugrađanka koja već 20 godina živi u Beogradu. Preneću vam utiske pre same promocije, nekoliko reči o njenom romanu. Promocija izazvala veliko interesovanje. Koji trenutak ovde treba da počne promocija knjige Nemoć Maje Đorđević. Drago nam je da je Maja jedna mlada Piroćanka koja je eto objavila svoju knjigu i promocija ovde na sajmu. Kada biste trebali da preporučite knjigu, znam da pisci ne vole da prepričavaju, ali eto, o čemu se radi? O čemu se radi? Ja prvo moram da kažem da mi je izuzetna čast što se nalazim na 20. jubilarnom međunarodnom, odnosno salonu knjiga u Pirotu. Upoređen sa onom međunarodnim sajmom knjiga u Beogradu, zaista je neka atmosfera, i tako da kažemo, salonska. U onom najboljem smislu reči, aristokratskom, aj tako da kažem, možemo sretnemo ovde kolege, rodbinu, a sad i neke draga lica iz rane mladosti. A što se tiče romana, roman je imao i svoju misiju, a imao je i neki zanatski deo. Misija je bila da se ovaj roman posveti generaciji koja je rođena 70-ih. To je generacija koju ja pripadam, koju najbolje i prepoznajem i znam, i to razumevanje i prepoznavanje tog romana je u toj generaciji bilo i najjače. A nakon toga je i taj zanatski deo, ja sam se bazirala na nekoj ideji neoklasicizma, ajde tako da kažem, i u najboljem smislu reči neki povratak zapravo klasičnog romana. Taj klasični roman podrazumeva jednu složenu rečenicu, jedan deskriptivni momenat i takođe lepezu likova. U romanu Nemoć ima negde između 20 i 25 likova različitih psiholoških profila, što muških, što ženskih, i zapravo svako od nas se može barem u nekom od njih prepoznati. Za razliku od savremenog romana, ja nisam neki strašno poznavala savremenog romana, ali taj savremeni roman, što srpski, što svetski, on prati jednog lika, šta on radi, probudi se, zaljubi se, nekad i umre, a ovo je, kažem, neka struktura sa tim psihološkim nijansiranjem većeg broja karaktera. Vidimo ovde i neke slike glavnih junaka, interesantna priča, po onom što sam, moram da priznam da nisam pročitao knjigu, ali po onoj recenziji zaista ovo može da bude vrlo interesantno. Iako tema baš nije onako lagana, lepa, pitka, ozbiljna knjiga. Jeste. Ja sam jedno vreme mislila da nakon Biblije, starogrčkih tragičara i recimo Šekspira, ništa novo ne može da se napiše. I negde sam bila u toj nedoumici da li dalje pisati, upotrebljavati tu pisanu reč ili ne. No, imala sam svoje argumente, to ćemo na promociji već za nastavak romana. I roman u sebi ima sublimaciju i muzičke, ali i likovne komponente. U jednom trenutku nisam htela da odvojim taj spektar različitih umetnosti, i meni su neki slikari i fotografi iz Beograda, koji puno pozdravljaju sada naše Piroćance, dosta pomogli, a u ovom slučaju je premijera na ovoj promociji moja draga prijateljica dugogodišnja, akademski slikar Jovana Kolić. Uradila je po nekim mojim instrukcijama, mi smo se mesecima dogovarale, doduše daljinski, kako sam ja u svojoj glavi videla glavne junake, Miloša i Magdu. I Jovana je majstor za portrete i ona je odradila baš onako kako je trebalo. Ja sam dobila sugestije, pa zbog čega si sada nama kao čitaocima ti morala da predočiš kako izgleda lik. Htela sam da, osim što ću vremenom verovatno objašnjavati i postupak samog kreativnog stvaralaštva, da dočaram i onima koji budu ušli u tu priču kako sam ja kao autor njih videla, da imaju neku tu dimenziju, ajde tako kažem, vizualnu.
naravno. Koliko vam znači ovakvi susreti, promocije, čovek napiše knjigu, to izađe, ali verujem da su važne i te povratne reakcije, šta ljudi kažu o vašim stvarima? Moj ovaj roman drže čitaoci, svakako. Ja ne pripadam ni jednoj književnoj strukturi, nezavisno, znači, nastupam. I ovaj ovde poziv sam dobila na osnovu onih ljudi koji su pročitali taj roman. To je stvarno posebno zadovoljstvo da se na taj način pojavim. A inače, ovaj sajam knjiga, salon knjiga zapravo, traje istovetno koliko i, čak mislim vremenski i tačno toliko koliko traje moj život i rad van Pirota, odnosno u Beogradu. I negde sajamski život, a i život romana, tekli su paralelno 20 godina i večeras su i saloni i roman napravili jednu, tako da kažemo, nemoguću matematičku akciju, recimo ukrštanje paralelnog, i ovo je za mene izuzetno važno i zbog toga što je tu u pitanju pirotska publika. I došla da kažem pirotskoj publici da puno ljudi iz Beograda koji su i pročitali roman i koji znaju odakle sam, želi su da prenesem puno pozdrava pirotskoj publici i da se ne osjećamo da smo ni na kakvim marginama. Da vas prepuštamo ipak vašim čitaocima, samo kratko, imali tu neke dodatne treme, baš zbog toga pominjete Pirot, neke drage ljude, prijatelje, imali neke dodatne doze odgovornosti? Kako da nema, ja čak smatram pirotsku publiku ovako sad u tajnosti, da kažem, vrlo komplikovanom i nezgodnom, tako da imam dodatnu tremu. Naše emocije bile su čudno ljubavne, taktilne. Zatim bi me obukao, pokrio, obe ruke provukao kroz moju kosu i masirao mi potiljak. Tada bih zažmurila, a on recitovao nešto što je tog dana naučio na pamet, pokušavajući da sačuva dobru memoriju, a meni pružujući užitak u, kako je govorio, kraljevskoj romantici. Ja bih se zatim okrenula na desni bok, strepeći da gastritis ne počne da me muči, jer ta strana na koju bih okrenula svoje telo jeste bila izazovna za moj želudac i brojala sam unazad, počevši od 99 pa sve do 1, polako prateći svoje disanje. Često bih zaspala došavši do broja 39, umorna od pažnje da ne preskočim tačan redosled brojanja od kraja ka početku, spava mirno, spokojno. Moj muž i ja nikada nismo vodili ljubav. On je 22 godine stariji od mene, zovem se Magda, a njegovo ime Miloš. Evo, na ovaj način nas Maja uvodi u život dvoje supružnika i kao što možemo da vidimo, razlika u godinama je malo veća nego što je uobičajeno. Šta ta razlika Maja predstavlja? Nije prijatno, pogotovo u krugu porodice, priznaćete, govoriti o seksu. Koliko god da je 21. vek, on jeste tabu tema. Ali je takođe nešto što je intrigantno. I onog trenutka kad vi govorite o toj temi, onda privlačite i pažnju. Međutim, ja bih zamolila takođe sve one koji budu čitali taj roman, da se ne zadrže samo na tom prvom sloju, koji je udarni, i zapravo samo je metafora dubljeg odnosa između dvoje glavnih junaka. Dvoje glavnih junaka jesu rođeni Miloš Radulović 50-ih, a Magda Radulović 70-ih. Ovaj roman je omaž pre svega moje generacije. Peški kroz Svetu Goru i susreti sa svetogorskim starcima su knjige Nenada Andrića koje su promovisane večeras na salonu knjige i grafike. Razgovarali smo sa piscem, 29 puta je pohodio Svetu Goru, zabeležio zaista neke interesantne stvari, šta on kaže o svojim knjigama, naravno o veri, o Svetoj Gori u narednih nekoliko minuta ove emisije. Izuzetno ste mlad čovek, najpre otkud, eto, ta ideja, ta neka ljubav da ono što volite pretvorite i u knjigu? Pa šta da vam kažem, ja sam Svetu Goru pohodio evo sad već 29 puta i na početku tih mojih, da kažem, hodočasničkih putovanja
sam uvijek pravio neki plan šta ću da obiđem i nigdje nisam mogu da nađem, da kažem, na jednom mestu sve što mene zanima. Pa sam kopao po raznim internet stranicama, knjigama i onda sam rešio da ljudima kao što su ja koji sami idu na Svetogoru olakšam muke i da sve, svo moje iskustvo prenesem u pisanu reč i da im omogućim da sami odu na tamo u svojoj režiji. I tako je nastala ta prva knjiga Pešik u Svetogoru, gde sam stavio sve te moje, kažem, tehnička uputstva kako čovjek da dođe na Svetogoru, a sam onda video da ne je bilo loše da napravim nešto, da napišem u stvari nešto o svih 20 manastira koliko se nalazi na Svetogori. I onda sam svakom manastiru napisao po nešto, kom veku je osnovan, koji ga je car ili svetitelj osnovao, a sve to sa jakim akcentom na srpske ktitore kojih je u istoriji Svete Gore bilo na pretek. Dakle, više od polovine manastira, barem 10, je obstalo zahvaljujući Srbima na Svetoj Gori. To ljudi ne znaju. Ja sam sve to ubacio u knjigu i ubacio sam još i čuvenikune koje se tamo nalaze i koji su svetitelji podvizavali. I neke moje razgovore sa tim monasima, starcima, neke moje susete, neke moje doživljaje neobične, nešto šta znam što je meni interesantno i neka moja razmišljanja o tim susetima i doživljajima. I tako je nastala ta knjiga Pešik kroz Svetu Goru. Onda sam primetio na promocijama koje držim da ljudi najbolje reaguju baš na te moje susete i priče sa svetogorskim monasima. I onda sam rešio da napravim posebnu knjigu koja se samo time bavi. Znači, zato se zove Susreti svetogorskim starcima. Tu sam stavio sve te moje razgovore i njihove savete, pouke, mudrosti, kako se spasamo u modernom, savremenom svetu. I jednostavno, samo njihove reči, bez mog razmišljanja. I eto, tako je nastala druga knjiga i onako imam baš dobar odjek i vidim da ljudima se to najviše dopada i da im najviše prija. Kada pomenemo Svetu Goru i eto, te razgovore, prva pomisao je da su tu ti ljudi onako esencija mudrosti, pretpostavljam da je bilo pravo zadovoljstvo uopšte razgovarati s njima i beležiti ono što oni kažu. Pa da, to je jedno zaista neverovatno iskustvo. To su ljudi, što kažete, esencija mudrosti. Kako čitate one svetogorske, ne svetogorske oce, nego i svetogorske i egipatske oce, recimo iz nekog, šta kažem, 18. 19. veka ili 4. veka, znači u principu savjeti su slični, samo što su primenjeni na ovo sadašnje moderno savremeno vreme. Oni savršeno, pogotovo oni mlađi monasi, savršeno razumeju stanje stvari u sadašnjem svetu. I s ovom tome vam daju odgovarajući savjet. Znate, oni su tamo, nemaju ništa, a u stvari imaju sve. Oni su srećni kao mala deca. Oni žive u pećinama, isposnicama, nekim poluraspadnutim, razrušenim kolibama. Nemaju ništa, ali sve imaju. A mi ovdje imamo sve, a u stvari nemamo ništa, nismo sretni. I kad dođete kod njih, on vas primi sa takvom ljubavlju, sa takvom iskrenošću, i odmah vidi u čemu je vaš problem i dam uvek neki savjet i uvek se postavi da su u pravu. Mislim, to je nevjerojatno iskustvo. Ja to pokušavam ljudima da prenesem, sad koliko uspevam na promocijama i preko knjige, mislim, ne znam, ja sam subjektivan, pa ne mogu o tome da sudim, to neka kažu čitaoci, a i slušaoci. 29 puta, ako sam dobro čuo, ste pohodili Svetu Goru. Koliko to hodočašće čoveka čini bolji? Pretpostavljam da je to neki razlog, to zadovoljstvo koje vas vuče da se vraćate ponovo tamo. Jeste, znači, monasi kažu, ne na Svetoj Gori, nego inače, sva sveta mesta su sveta, ali kaže, Sveta Gora je posebna svetinja, najsvetije mesto od svih. Za mene Sveta Gora je mesto na planeti Zemlje koje je najbliže raju. Zaista, taj mir, ta tišina, ta blagodat, to ne može da se opiše rečima, to stvarno mora da se doživi. Naravno, samo muškarci mogu tamo da idu, ali kogod ode na Svetu Goru sa mnom ili u svojoj režiji, on se uvek vrati duhovno izmenjen. Znači, niko se ne vrati isti, nekog malo to, da kažem, potakne da drugačije živi, neko se, ko ne veruje, poveruje, ko veruje, još više učvrsti veru, tamo vam se sve otvori, sadašnjost, budućnost i prošlost, tačno vidite gde jedete, šta radite, gde ste pogrešili, gde grešite i rješenja za sve probleme koje imate ovde se otvore tek u sekundi, onda se čujete kako uopšte niste mogli sami da dođete od tih rešenja kad su tako prosta. Niko se ne veća, ali niko se ne veća isti. I ja kad kočem Svetu Goru, meni je srce puno, mislim, u te silne ljubavi koju osetim tamo i od tih monaha, a i ja što doživim. A već kad se vraćam nazad, opet me vuče, kad se vraćam nazad u svet, opet me vuče da se vratim na Svetu Goru. Mislim, to je neverovatno mesto i zaista mislim da bi svako trebao, barem jednom, da poseti Svetu Goru, pogotovo Hilandar, jer Hilandar je kolevka naše, da kažem, moderne srpske države i pre svega kolevka naše duhovnosti, naše crkve. Naš Sveti Sava je čovek koji je sve to započeo i eto, skoro sam baš razmišljao o tome i došlo zaključka da mi zapravo tog čoveka ne poštujemo dovoljno. Jer on je toliko toga učinio za Srbiju, Srbija je opstala zahvaljujući njemu i mislim da bismo trebali, ne znam, taj njegov kult i dalje da održavamo i da ga ono još pojačamo i da živimo i pravoslavno i svetosavski i onda će nam svima biti bolje. Od Svetog Save do Patrijarha Pavla, koji dok je bio živ, smatrali smo ga živim svecem, to su
jednostavno polusveci, koliko im je bilo teško da ih pod znacima navoda otvorite, da pričaju, koliko su, eto, oni spremni da to urade? Pa neće svi da pričaju o svemu, ali ne znam, meni se tako jednostavno otvaralo, ja sam nalazio na tako neke starce koji su mi pričali neke zanimljive stvari, ja sam ih pitao što me zanima, mislim, ja se tu ne bivam mnogo, mene ako nešto, ja sam tamo došao, otvorio mi se put, Bogorodica i Bog su mi otvorili put ka starcu i što ga ne bi pitao ono što me zanima, ako će mi kaže, reći će mi, ako neće, neće. Ali prvo su bili mako malo zatvoreni, nepoverljivi, ali brzo oni vide o čemu se radi i kakva je moja duša i kakvom sam stanju i onda počne pričati i onda mi kažu, e brate, evo da ti kažem još i ovo, imaš blagoslov i za ovo, samo piši, piši, reći ću ti ja još neke stvari. I jednostavno ne znam, tako mi se otvorilo, ti susjeti, ti razgovori, to samo od sebe je išlo, zašto baš meni, zašto je nekom drugom, ne znam. I samo za kraj da vas pitam, zaista rekli ste, delom ste i odgovorili na to moje pitanje, koliko ljudi prihvataju eto, ove promocije, koliko je sve to interesantno, 21. vek, nove tehnologije, a sami ste rekli, ne shvatamo ponekad onu suštinu, koliko smo srećni samim tim što smo na ovom svetu, koliko prihvataju vaše knjige na ovakvim promocijama? Pa prihvataju dosta, mislim, ja se stvarno trudim da ljudima, da publici ispričam onako baš neke upečatljive događaje vezane za duhovnost i za nas Srbe, šta savjetuju nama Srbima kao narodu, šta da radimo. Prihvataju dobar odziv, baš dobar, mislim, ne znam, kažem, ja sad ispada kao da nešto reklamiram, mislim, ja sam subjektivan, ja sam to napisao, ne mogu osuditi o tome, ali kažu mi čak i neki monasi i sveštenici da im se zaista dopada i da sam onako pogodio samu suštinu, samu srž. Mislim, ja to ne znam, ja sam samo jednostavno pisao onako iz srca po svom nekom osjećaju i ono što su mi oni prenosili. Sad, da li sam to pogodio ili nisam, kažem, ja sam subjektivan, ne mogu to da procenim. I kako vam se čini ovaj pirotski salon knjige? No, ovo je dobro, baš mi se dopada. Nikad nisam bio, sam više puta u Pirotu ranijih godina, ali nisam bio u ovom delu, sasvim je lepo, pristojno, fino izgleda, dobro je posjećeno i izgleda baš lepo i onako pregledno je, može da se sve lepo vidi i sagleda, dopada mi se. Ovde u Hali Kej na 20. jubilarnom salonu knjige i grafike, 29 izlagača, neki od njih su stalni gosti Pirota ovde u prethodne dve decenije, neki su po prvi put ovde i večeras u Hronici predstavljamo jednu izdavačku kuću. Na jednom od štandova Valentina Krstić. Valentina, tvoje čini mi se prvo iskustvo sa salonom knjiga, prvi put si ovde. Da, to je moj prvi posao sa knjigama. Koju kuću predstavljaš i kako protiče, evo, treći dan sajma, kako sve to ide? Pa, predstavljam Data Status iz Beograda, koji najviše se kupuje ove dečje knjige, tako da kupuju ljudi, naravno, ove jeftinije, ove malo skuplje knjige, teže se i prodaju, ali nadam se da će biti neke prodaje oko njih. Čini mi se da je interesovanje onako zadovoljavajuće. Pa jest. Mada, poslednjeg dana mislim da će biti mnogo jača prodaja nego ovih dana što je bilo. Ponuda, vidim, sjajna za najmlađe, neke sjajne enciklopedije. Da, imamo veliki izbor i enciklopedija i dečjih knjigica i za mlađe pogotovo, imamo ove pomeralice i pipalice, tako da dosta ih i gledaju, a i kupuju. Jel roditelji dovode decu ili deca dovedu roditelje da odaberu nešto? Pa mislim da više deca dovode roditelje. I ja se osvrćem iza sebe, zaista ova kapitalna dela Srpske Vojvode, za one koji vole istoriju, prvi, drugi svetski rat. Da, zanimljivo je, ali više se prodaju dečje knjige. Nažalost. Nažalost ili na sreću, dobro je da mladi vole knjige. Pa dobro je da vole knjige, ali ove ozbiljnije ne kupuju za sada. A voleo bi da se prodaju, ako nešto. Drago mi je da ovde ima mladih ljudi koji kupuju i čitaju knjige. Kako se ti zoveš? Zora Janačković. Jel voliš ovaj salon? Dolaziš često? Pa da. Šta voliš da čitaš? Pa, knjige za tinejdžere. Koji je neki tvoj izbor? Jesi pronašla nešto interesantno ovdje?
Pa, tek smo došle, tako da ćemo još. Dobro, a lektira, ona obavezna za školu, koliko te to možda zamara pod znacima navoda ili ipak voliš da čitaš? Pa, volim da čitam, a i malo zamara, ali nema veze. Dobro, ti si? Jelena Spasić. Šta si kupila? Vidim da si kupila neke... Pa, neke zanimljive knjige, više nešto tako ili one knjige koje su više vezane za školu? Vi ste tinejdžerke, pretpostavljam da su to neke teme koje se vama najviše sviđaju. Pa, neke jesu, neke ne baš. A voliš da čitaš onako u principu kada je neobavezno van škole, van te školske lektire? Pa da, ali nešto po mom izboru. Šta je tvoj izbor, šta možeš da preporučiš vršnjacima? Pa ne znam, neke zanimljivosti, na primjer, evo ja sam sad kupila neku knjigu kao nešto, radi se o nekoj devojčici koju ne voli jedna nastavnica biologije, onda ona nju muči kao. Jedan od štandova koji je izazvao veliko interesovanje, izdavačka kuća Cepelin iz Obrenovca, nije često praksa na salonu knjige grafike u Pirotu, evo 20. put se družimo, da je autorka na štandu, da prodaje knjige, da razgovara sa Piroćancima, Angelina Petrović, kako vam najpre izgleda za početak ovaj pirotski salon knjige i grafike? Pre svega da vas pozdravim, da pozdravim vaše gledalce. Za nekog koji ima iza sebe sajamsko iskustvo, moram reći da sam prijatno iznenađena jednim duševnim sajmom, da se tako izrazim. Možda zato što je tako na malom prostoru, pa je jedna kompaktna celina. A ono što ste malo pre rekli, jeste neobično da autor bude prisutan na štandu, ali to je neko moje lično uverenje da pisac mora da se druži sa čitaocima, da je to najbolji način da doprete do čitalaca, a da sam u pravu svedoči i evo već poluprazan štand posle samo 2-3 dana sajma. Video sam da je interesovanje veliko. Za mene deluje poražavajući podatak da samo 5% ljudi kupuje knjige. Nekako su popularne knjige koje ne prave pisci, nego neke medijske ličnosti. Teško je izboriti se, psihotrileri, romani, ali vidim da ipak dobra knjiga pronađe put do čitalca. Pazite, sad ste načeli jednu ozbiljnu temu. Kada bih rekla da sam mogla, da sam htjela da se igram sa čitaocima, da napišem umjesto 7, sada je u pripremi 8 knjiga, 70 lakih knjiga, onda bih ja bila nedostojna pisane reči. Ja sam borac za kvalitetnu pisanu reč, znači knjiga mora da ima poruku. Tačno je da se manje čita, ali postoje ljudi koji neguju taj kult čitanja. Ja sam uverena da je tako, dolaze, kupuju moje knjige ljudi koji, ja obično kažem, to vam nije laka literatura, ako želite tako nešto, ja ne pišem limunade, žanrovski sam opredeljena, ne striktno da ja u životu neću napisati ništa drugo nego što je psihološki ili istorijski roman, pisala sam ja i novele i tako dalje. Prosto da bi ljudi u Srbiji čitali knjige, moraju da se pišu dobre knjige. Pisac je taj koji je izdao čitaoca. Zato što smo u prilici da sve više nailazimo na knjige kao u muzici, kada imate neki izraz popularni, kažu trash muzika, da ne kažem smeće, isto tako imate i sve veći broj knjiga koje se pojavljuju na tržištu od ljudi koji ne bi trebalo da se bave onim poslom koji ne znaju. Naravno, nisam ja pozvana da o tome pričam, ali treba da postoji ozbiljna književna kritika, da ljudi koji se bave time da kažu ovo može, ovo ne može i da mi svi budemo na jednoj liniji, na jednoj crti, tada bi se i više čitalo, možda bi nas manje bilo, ali bi negde kvalitet isplivao i potvrdio sam sebe. Svoj rad sam pokazala time što sam za svojih 7 romana do sad objavila blizu 30 tiraža, da sam prisutna u regionu i šire, i evo, nisam lenja, pisac ne sme da bude lenj, da dođem i u jednu manju sredinu i da se po ceo dan provedem na štandu i da sa svakom obratim i da razgovaram sa ljudima. To je taj cement koji ja imam u nogama da me drži na zemlji i evo ovu priliku koristim da sve ljubitelje psiholoških trilera pozovem da dođu i evo da me što pre pošalju kući, ostalo je još malo knjiga.
U nastavku emisije, naravno izvlačenje nagrada, svi oni koji su kupili karte i imali danas sreće mogu da dobiju zaista vredne nagrade, pogledajte izvlačenje. Večeras ćemo na 20. salonu knjige i grafike izvući dnevne nagrade. Imamo nekoliko nagrada. Prva nagrada je voucher od 500 dinara za kupovinu knjige na 20. salonu knjige i grafike i dobit će... Radmila Stefanović. Broj telefona 064-247. Druga nagrada, voucher od 500 dinara za kupovinu knjiga na našem salonu knjige i grafike. Dobija Danica Ristić. Broj telefona 066-823. Još jedan voucher od 500 dinara za kupovinu knjiga na našem salonu knjige i grafike. Nagradu dobija Jelena Ćirić. Jelena Ćirić, broj telefona 062-757. Voucher od 1000 dinara za kupovinu knjiga. Dobija Nadica, prezimena O, broj telefona 061-603-07. Još jedan voucher od 1000 dinara, a dobitnik je Irena Živković, broj telefona 066-3634. Knjigu, čija će promocija biti u sredu, Junaštvo Crnogoraca i Hercegovaca, a dobit će Dunja Stamenović, broj telefona 064-811-0. I sa štanda Only Smiley nam daju lep komplet knjiga koji će dobiti opet Jelena Ćirić, broj telefona 064-0258. Pozivamo sve dobitnike da dođu ovde u medija centru na salonu knjige i grafike kako bi mogli da podignu svoje nagrade. Naravno, pozivamo sve naše sugrađane neka učestvuju u nagradnoj igri koja traje do kraja salona knjige i grafike, a na kraju ćemo izvući nekih 30-40 nagrada, bogati paketi knjiga. Bilo je ovo sve što smo vam pripremili za večerašnje izdanje Hronike 20. salona knjige i grafike. Sutra je nedelja, slobodan dan, produžen raspust, dođite. Jedna promocija je sutra na programu i to od 18 sati. Pravoslavno udruženje Vladika Vasilije Kostić predstavlja knjigu Vladika Kiril Živković, Dušana Rančića iz edicije Episkop i Piroćanci, govorit će autor i moderator Milica Krstić, eto, i zavičajni pisci, da tako kažem, na 20. salonu knjige i grafike. Znate da je raspust produžen na preporuku Vlade Republike Srbije zbog epidemije gripa, ali u ponedeljak dolazi ovde u Pirot dečiji pisac Miloš Petković. Neće biti organizovane posete kako smo navikli iz škola, jer je to preporuka Vlade, odluka i gradskih vlasti, ali svi roditelji koji su zainteresovani mogu da dovedu svoju decu da se druže sa piscem, sa Milošem Petkovićem, knjiga Patuljci i vile. Ta promocija u ponedeljak u 10.30. Toliko za večeras, do viđenja, do narednog susreta.